Dobroveče, Miki, kako Dobroveče. si? Nekoliko minuta pred ulazak u zadrugu, kako da. Se osjećaš? Dobro. Smiren? Jesam. Kako si podneo karantin? Okej, okay, sasvim okej. Okay. Šta očekuješ od ulazka i od prve večeri generalno? Pa od prve večeri očekujem, pa ne znam, da se to ljudi malo još upoznaju, da se malo šalimo, družimo, da skupim taj neki moj klan tamo oko rehaba, da ih doteram tamo, da im ko će se družiti s nama i tako. Već imam neke s kojima planiram. Možeš li da otkriješ za Pink Res koja je u pitanju? Jedno ime, šta da vam kažem, dragi gledaoci, konkurencija je jaka. Kako ti se čine za drugarke? Ne gledam ih. Konkurencija je mnogo jaka. Kad će, jako sam srećan što će Čolak hteti da se druži sa mnom, možeš misliti kakvi su ostali. U redu, Miki, hvala ti puno i puno sreće ti želimo.